Адам Чуган и Тамара Николич, познатия као Тамарис, везани су у судбинским лисицама, што је довело до тога да Адам за време задатака потпуно полути и демолира све пред собом у райском врту. Након што је неко време седео сам и грцао у сузама, Адаму је пришла његова девојка која је покушала да га смири, а он ју је све време терао од себе. Нисам добро, пусти ме. Neću ništa, pusti me, molim te, ne mogu više, plakao je Adam. Aj, molim te, samo ustani, samo ruke da opereš, bukvalno te molim, ponavljala je Tamaris. Molim te da me pustiš, grcao je Adam u suzama.